Pre početka klipa hoću da se izvinem na lošem zvuku, mikrofon mi je bio uključen na aggressive mode. Ako želite još Ome TV live-ova, lajkajte i subajte se. Uživajte. Prvi! Da imam šta dobijam. A budi NPC, druže. Au. Au, burke, šta mi daješ? Ništa, kak... Ne znam kako ću ovo izglumiti, ali... Pozdravljam Multi, dobrodošao na live. Lajkaj, širaj. Ćao! Djeci! Dobrodošao u svijet realnosti. Ja sam vaš virtualni prijatelj. Kako si mi? Dobro sam, kako ste vi? Evo, dobro sam. Hvala na pitanju. Ja sam programiran, ja nemam osjećanja, ali mislim da je dobro. Da li imaš nešto da me pitaš? Nemam ništa. U redu. 3, 4, sad. Za iduću rundu spremite izazove još. Spremite izazove. Autizam, fazon. Pa šta je ovo, brate, dragi? Autizam, fazon, begi. Ništa. Autizam. Čekaj, pa gdje su mi one super duper čale? Ćao! Kako ste? Če si jeranem? Šta se radi? Evo. Jeste dobro? Koliko vas ima? No. Ja ne znam da brojim. Dobar ti. 6. Dobar ti. Dobro je. Kako, ne znaš brojat? Pa ja imam autizam, pa zato. Autizam imaš? Da. Odakle si? Iz Vrbca. Ti? Gdje je to? Blizu Kostanjce. Ne znam. Nije, može biti ova, što? Misliš? To je tamo blizu Osječana. Koliko je 2 puta 2 plus 2? Ne znam. 6. Autizam. Koliko je 11 puta 11? Ne znam. Ne znam matematiku, nisam dobar na matematici. Ja znam samo da je 1 plus 1 2 i da je 2 plus 3 5. Nismo drugo učili. Tako da. Šta? Jel nas zajebaješ ili ozbiljno? A de druže, nisam... Moram, brate, izazov, druže, izazov. Nije do mene. Izazov sam imao, brate, da glumim autistu, ja ne znam to glumiti. Ali to snimaš na YouTube nešto? Da, jesam dobro izglumio. Kako zoveš? Aha. Xverus. Ja. Onako ko Ali drogiran. smo te provalili iskreno, bre. A? Provalili smo te odmah. A de drugo, pa ne znam glumiti autistu. Pevaj narodnjake. Au, druže. Au. De, druže. Stan, brat. Ćao. Šta ima? Da li smijem da ti otpevam jednu Upoznati u narodnu stream. pjesmu? Može gospodine, može. Vi ste moj omljeni YouTube. Brat moj, nije u redu da stoji sama tako lepa devojka. Za našim stolom čekate mesto, ako hoćeš imaš ga. Moja je cura luda kobura i neće se buniti. Što ćemo noćas ti ja i ona utroje se družiti. Ovaj upade. Evo ga, još jedan, W chat, svaka čast. Još jedan stream sniper. Respekt. Što me stream snajpate, ljudi? Malo ste presklavalo Nova godina, narodna, Šta kineska. se ima, šta se radi? Dalje, ajmo. Glumi Kira. Kako će to glumiti, jebote sunce? Kako to da glumim, brate? Ab.
imaš dobre cvike. Isto. Hvala, hvala. Rešio sam. Čekaj. Gdje snima? YouTube, evo ti. Kako se zoveš? Kako se zoveš? Evo ga uživo, hoće se vidjeti. Alat. Alat je zba. A dobro, brate. Ovaj klub, pa onda je ovaj. Ja ću da se ubijem, narode. Ja ću da se ubijem. Aj ubij se. U velikoj sam depresiji. Što? Ostala me cura. Koji jebe, hajde. 5 godina smo bili zajedno, druže. Još sam je bio vjerio. Vidi, vratila Joj. mi prsten. Vratila mi prsten. Jel ti dala? Nije. Nije ti je dala. Prešao sam i ovaj. Idemo dalje, čekaj ljudi, drugi krug. Ajmo. Pitaj za IG. I to devojku moram. Allah, šećer. Šećer u kafi. Ti žen, Što je to opet tebi? otkud mene? Ko sam ja? Onaj streamer. Jesam. Jesi. Taj sam. Taj je ovo, druže. Dobar si plafon. Evo me, to sam ja što sam te pitala za pizdarija. A tu, znaš šta? Šta? Radim izazov Kakav? na YouTube. Ko će se više dragirat ili? Ne, Ništa nego ti- trebam dobiti Insta od devojke. Aha, ajde Bil- daj smo ti. Bil dala Insta. Da riješim Evo, ovaj. Evo, drugarci. Molim te. Moram riješit, idem dalje. Znači idem dalje sa izazovom. Aj molim te. Kako se zoveš na YouTube-u? Evo. Ozbiljno ti kažem, ovo ti iđi, vidjet Daj ćeš. se ja, drugarci. Aj može. Da Insta, molim te. Ajde. Rešavam narode. Kako se zoveš na YouTube-u? Pisao sam u chat. Aha. Kod nas. Kod vas. To legendo, to sestro. To dobio sam Insta ljudi. Sadili 5 eura za to. Pisać ti, poslać ti preko Paypala. Evo te, so ti. Jesam taj. Idemo se. Jesi mutao. Ipak sam dobio Insta narode. Šta ćemo sad? Glumi Splićana. Multi jesi na live. Pala, kaj, imaš i ti fakat dobar prozor. Fakat dobre naočare. Fakat ti hvala. OMG. Druže, kako pričati dalmatinski? Ovaj splićanski, jel znaj? Fakat čikopelnica. Švajne. Dosta, ja sam uspio. Opet stream snajpaš, jel? Tako je. Daj cvike tamo. Cvike, babaroga. Vi babarogi. Idemo dalje. Rizuj momka, druže. Igram kantera, ali smijem da te rizam. Aj, Anriz. Pao sam na tebi, daj se. Idemo, druže, prešao sam još jedan izazov. Gdje, kako se zoveš, gdje streamaš? Na YouTube. Gledaj nas, jesmo ružni, Bog te nazad. Niste lijepi ste. Samo još 2 ide runda 2. Baci riz na devojku. Koliko god ti mama ima? Mogu još pitat. Reci. Koliko ti mama ima Koliko mama godina? ima godina? Ne znam, nija vjeruj. Otprilike. Otprilike. 30. Hvala. Hvala. Baci riz devojci, druže. Ćao. What the fuck, druže? Ej, Ćao. radim izazov. Znaš, ti momak nisi žensko, tak da možeš komotno izaći napolje. Meni trebaju samo devojke. Smijem da vas rizam. Nisam punjač, ali bi vas napunio. Nosim Rolex. Nisam skipač, ali bi te skipu. Najebem ti se krvi.
od nazad, tako unaprijed. 10 puta na kvadrat, pomnožiš 4 puta korijeni 6 i tako lupam ti 2 put. Mater. Ajmo ljudi. 5. Dobio srčani. Joj kak me boli srce, dobio srčani. Remove. Dalje. Stavio sam za Kineza. Kinez je tu. Pokaži sisu. Dobro, može. Pa ti kreće, Smijem ti nešto pokazat. Evo ti video. Jel mi lijepa sisu? Hvala ti puno. Jel trebam još pumpat? Trebaš. Evo imamo ovdje steroid, tako da video. Steroide lupamo sisu. Pa ne možeš se. Što? Pa, kak ćeš steroide u se? Pa fino da imam veći. Ovdje da budem žensko. A hoćeš da bude žensko? Tako je. Glumi Kineza. Niha, Qing Chang Chung Zhuan Jin. Maš i ti. Niha, čekaj. Niha, Qing Xiang Pun. Je skonto? Skonto si. Koliko je ostalo još? 2. Molim te, stavi live na privatni, nemoj zaboravit, molim te. De polako, bolan. Ne brin se. Amerika, pričaj bosanski, ništa, idemo sad tu. Pa gdje si, važućo, šta se radi? Boksaj se s neki. Aj se boksamo. Idemo ga vana! Aj se boksamo. Aj se boksamo. Dođi. Ajde, dođi. Dođi, dođi. Dođi, viš što ja imam, na daljinu je. Vidi, ja streamaš još. Streamam. Ja imam, brate, jeo. O, Brate, dobro si našao. Hvala, brate, i ti je dobar. da. Kako se zoveš? Gdje je ukce? Brate, raz neko crde kurve. Ovo si zadnji put radio, nikad više, ali ti jasno, naću te, druže. Ljudi. Jel, pratite stream... Znaš šta? Da. Dobar ti je luster. Jel ti voliš tu svoju sestru? Prevolim. Jel ti sestra? Sigurno. Bogam. Zakun se u nju. Ne, što ti nećeš u mene kad čušim sad. Ako nije sestra, onda je kurva. Još 2. 1 minut bez čutnje i muvaj cur. Može. Evo nas opet. Aha, tu pegare. Slatkac. Da, ona. Hvala. Prelijepa. Hvala. Odakle? Iz Sarajeva. I ja sam. Koji deo? Koji deo? Alpašna. Ali pašna. Ja. Ajoj, ja sam čaršija. Ovdje slika vidimo. Jel imaš Insta? Imam. Gdje da te odvede na pića, aj molim te, prelijepa se. Nemoj mi se smijat. Ozbiljno kažu. I nisi iz Bosne. Jesam? Kakav je to naglasak? Pa ja nisam baš odavde, nisam rođen odavde, ali živim ovdje. A odakle si? Iz Rusije. Rusije? Da. Ti Boga. Znaš šta? Ali nemoj misliti da sam ja običan Rus. Druže, ja okrećem 200k u rukama, alo. Ajde da izađemo. Joj. Da, Insta. Ali nemoj da ti ova drugarca bude ljubomorna. Aj da, znaš koliko sam oj. Znam da si ljubomorna. Nema. Malo kakvog druga.
Za nju, imam. Imam ih vazda. Hoćeš Beverlija? Hoćeš Beverlija za momka? Ko je taj, Bog te Ne brate? znaš? Youtuber. Panteri u potrazi. Šta si ti, koje si ti godište? 10. Pa dobro, šta 3 godine gor dol. Dobro naočale, ću ju dati. Hvala, daću je ako bude sa mnom. Hajde uzmemo naočale pa ga ostavi. Ajde izađemo večeras. Ajde izađemo na večeras. Ajde i ti ćeš ići s nama. Eto, Moram, jo, bez mene ništa. tako je. Skini naočale. Što? Imam plave oči. Imam plave oči. I da ćeš joj i tog medu iza. I vidi on ima naočale. Tako je. Jes razmislila? Da, hajde daj joj Instagram. Ja, hajde. Ona meni Pisat ću treba ja. dati Insta. Ja nju Gdje? izvodim. Ja nju izvodim. Pa hajde, hoćeš dati Instagram. Piši. Sam nam reci kako se zoveš da znamo da si to ti, hajde. Ja se zovem Xverus na Insta, vidit ćeš. Gdje ukca, ja ne znam. Samo zadaj tu lamija. Eto. Pisat ću ti. Dobro. Ajde, ljubim. Dođi, gledaj, dođi. Dođi.